Moj pseudonim je MC Junkie C. Ja jesam MC, ali freestyler nisam. Samo sam besni reper. A ovo je moj intro za freestyle Red Bull repliku Battle 2019, eto. Na sajtu je upaljeno sve. Počet ću sa tim instrumentalom, imam svoj zvučnik, imam svoj mikrofon na kameri. Pozdrav za sve. Ovo će da slušaju i braća Ameri. Ako se sjebem, sjebo sam, nema više take-ova. A priznajem da sam radio par komada pre ovoga. Te fuiste sin decirme ni siquiera Verovatno sam zajebo u startu, ne želim ni da se ponavljam, ali imitirat ću možda mlaku ako budem dovoljno lud i besan. Ti mi je sledeća reč, ja ne znam gde sam, uzet ću nož da koljem sebe u bubreg, kao sam urek rek. Ja sam u stvari zapravo jedno đubre, pijem pivo kao da sam jebeni bogoslovac. Ja sam u stvari lik koji ima rogove. Dva komada tačnije, rasti mi rep, reče koride, ja ne znam to uopšte šta je. Vidi kako menjam flow ja sada, ko je ovaj lik koji dolazi iz Novog Sada. Tigar je sledeća reč, Mike Tyson imao ga je za ljubimca, a imat ću ga i ja, zato što sam bio do 12. godine sin jedinac, pa šta? Štap je sledeća reč, reci kako se ladno jedna sa drugom rimu je. Bre, hej, 3 sekunde kraj, pozdrav, ćao.